Evo danas na ovaj lep dan, povodom praznika Lazarove subote, zvana u narodu Vrbica, odnosno poznatija kao Vrbica, praznik dečje radosti, mi smo se danas okupili da organizujemo uskršnji, to jest vaskršnji humanitarni bazar u kome su učestvovali naši mališani preškolske ustanove zajedno sa svojim roditeljima i vaspitačima, kome su prethodile radionice prošle nedelje. Sve ove radove su oni odradili i osmislili zajedno sa svojim roditeljima. Jedino što možemo i trebamo da činimo jeste da volimo jedni drugi i pomažemo jedni drugima. Mi smo shodno tome odlučili da ovu humanitarnu akciju posvetimo našoj maloj devojčici po imenu Helena Minić. Vrbica je praznik koji označava početak vaskršnjeg veselja i u tu čas naši mališani preškolske ustanove su pripremili prigodan program, priredbu koja će se izvesti nakon litije. Ovom prilikom htjela bih da se zahvalim svim dobrim ljudima koji su danas došli da podrže ovu našu humanitarnu akciju. Naravno, našim kolegama i koleginicama, roditeljima, a pre svega deci, jer u njima ima empatije i ljubavi prema svojim vršnjacima. I kako se ono kaže, kad se male ruke slože, sve se može. Iskoristila bih ovu priliku da čestitam današnji praznik i vaskršnje praznike, prestojeće vaskršnje praznike, da poželim svim pravoslavnim vernicima da proslave u miru, zdravlju i slozi. Šta ste vi za danas pripremile? Gde je ovo minino dete? Ja se zovem Nadja. Ja sam bila na radionici za mamom i za tatom i napravili smo ono što smo pravili i sad smo došli ovde da vidimo kako je. Da li se radujete? Koliko ovo znači za vas? Mnogo. Šta si ti pravila? Ja sam jednu korpu sa zekom. Ovde si došla danas sa mamom i tatom, jel si uživala? Da. Recite, šta radiš? Šta ćeš raditi na predstavu? Ja ću pevati. Šta? Pričam. Koja pesma? Možeš slobodno izreći još sad. A šta si ti pravio? Pravio sam, farbao sam jaja, stavio travu i stavila mi je mama, bojao sam jaja sa čačkavicom i korpicom. A šta si kupio danas? Kupio sam danas ovde. Kupio sam kao neku sliku i uzeo sam za korpicu. Hvala puno. Lazareva subota ili Vrbica slavi se uoči praznika cveti. Posvećena je vaskrsenju četvorodnevnog Lazara i ulasku Hrista u hram Jerusalim gde su ga deca svečano dočekala i pozdravila. Marković Bogdana. Bogdana. Danas je bilo lepo skoči i mnogo je lepo čuti i pomoćnika. Mi pravimo radionice i treće sve što može, što ne može. Ukušavamo jaje lepo simbolom.
Mnogo je lepo, jaje, samo treba se boje, crno, plavo, belo, žuto, koliko može boje. Cveće se staje u spomeniku i pokusti se i poljubi se. Sad je mnogo lepo, lepo je postanje, mnogo lepo, pica. Svi imamo da učestavamo i potrebno kao mi i subini. Naravno. Kaži mi ime i prezime, Aleksa. Aleksa Paunović. Koliko imaš godina? 7. To je to. Bravo, Aleksa.